Sad govorimo o onome što je konkretno vaš posao. Napravljena je energana. Znamo kakve smo kotlarnice imali, znamo kakve je zagađivanje bilo, znamo koliko je dima bilo, da tako kažem, i solitera, i da ne nabrajam centrali, i tako dalje, i tako dalje. Vi ste vazduh nad Pirotom očistili, uradili veoma značajan posao sa te ekološke strane, pod jedan, ajde da počnemo od života, pod dva, napravili ste potpuno novu mrežu, ja sam potpuno u toku, vi znate, od prvog dana pratimo sve, pod dva, napravili ste potpuno novu mrežu, pod tri, uklonili ste većinu kotlarnica i pod četiri, stvorili uslove savremenog rada koji vam omogućava i da uštedite, da ekološki se ponašate i na direktan način omogućite da mi korisnici plaćamo manje. Ajmo o svemu tome konkretno. Pa vidite ovako... Vi ste počeli tu priču. Da, koje su ugašene, koje nisu, koliko je kilometara toplovoda i tako dalje. Znači, mi smo 2011. godine ugasili sada već bivšu kotlarnicu Češalj, i sada u 2015. godini smo ugasili kotlarnicu Centrala, kotlarnicu Sud i ostalo je deo Bujice koji nekoliko zgrada greje. Znači ostalo je, tako da to će biti to komadno. Da. I ostaje kotlarnica ATP. Ako pogledamo oko centra grada, znači centar Tijabare, znači sada je, nema zagađenja od strane toplane. Centar ovde u Pazarskom delu, znači bivša kotlarnica Češalj, takođe nema zagađenja. I to je apsolutno jedan doprinos ekologiji. A na jednom seminaru sam bio pre par dana, upravo sada morat ćemo da se pridržavamo i tog zakona o ekologiji i normativima. Tako je. Mi praktično smo već u fazi da to... Mi bez tog ispunjavanja nećemo moći u Evropu. Tako je. E sada, ostaje da se ugasi kotlarnica ATP, zadnje. Pošto ona je praktično od Senjaka Bujica, Sud Bujica, i sad ostaje ATP da se ugasi. Uštedom u materijalu i radovima. Ostavite ATP za kasnije. U redu. Da. Znači, gašenjem ovih kotlarnica, znači mi smo sada, grejanje ide iz jednog centra, i sada, po metru kvadratnom, to polako moramo da zaboravimo. Da. Znači, naplatu po metru moramo... E, to je nova tema moja. Tako. Da. O kalorimetrima, o uštedi, o tome. Mi imamo sada na 60% korisnika koje grejemo merenje, obračun merenje naplatu po tarifnom sistemu. Na 60% korisnika koje grejemo. Znači, 1 kW toplotne energije je 4,4 dinara. I normalno, koliko se kW isporuči zgradi, odnosno koliko stan potroši, iznos je taj i taj. I nijednog meseca račun ne može da bude isti. S obzirom na to kakve su spoljne temperature. Evo sad recimo uzmite oktobar, novembar, apsolutno temperature su bile iznad proseka, tako da jednostavno i mi smo ekonomisali, a i naši korisnici. Direktno vas pitam, ja sam korisnik grejanja, vi ste toplana. Da li je dobro sada i vama i meni? Apsolutno je dobro. Apsolutno je dobro. Mi imamo... Dokažite mi to. Pa evo, mi imamo smanjenu potrošnju mazuta, odnosno nema nekontrolisane potrošnje. I nema praznih hodova. Nema praznih hodova. Jer pazite, energenti, mazut, pre svega i energenti organskog porekla, su ograničeni. Tako da ne možemo mi sada u narednih 100 godina da trošimo nemilice i da kažemo sve je u redu, neko mora to da obezbedi. Jednostavno, znači, apel je i naše države i našeg ministarstva da se racionališe sa toplotnom energijom, odnosno sa energentima. I upravo kroz tu energetsku efikasnost mi to sada upravo... Dajte mi neki kriterijum. Ako ste ranije trošili
mesečno toliko i toliko, na ovakav način se smanjila količina utroška mazuta za koliko? Pa za do 20%, evo, verujte mi, do 20% se smanjila na bazi podataka koje imamo. A podaci su, znači, trošili smo nekada 3600 tona, a sad ispod 3000 tona trošim. Eto, to su podaci, grubi podaci, da kažemo, o smanjenju potrošnje. Ali sa druge strane će manje prihoda biti. Prihod ide na bazi isporučene, tako je. To je u stvari ta realna ekonomija. To je ta realna ekonomija u smislu prihodovanja. Znači, ako uzmemo metar kvadratni fiktivna kategorija, da li će taj metar kvadratni grejne površine biti zagrejan na 18, 20, 22 ili više od toga, cena ista. I ko je tu bio na gubitku, toplana je bila na gubitku. Da. A na drugoj strani, sada, kada se meri količina kilovat sati i korisnik zna koliko potrošio, mi smo ovo toliko i fakturišemo. Sećam se, bio sam ispred stanova kad su vaši radili, slušao sam reagovanja, u početku je sve to išlo dok se narod navikao. Da li su kalorimetri zaživeli i u kojoj meri ste, kojim procentom pokrili, koliko je još ostalo da se uradi, ponovo ne računamo ATP? 60% korisnika su sada na merenju. E sada, pazite. Koji deo nije? ATP nije. Dobro, to ostavljamo, ATP to ne računamo. I centar grada ovde, s obzirom treba naredno leta da postavimo to. Nove automatske u svim zgradama. Znači, na potezu Knjaza Miloša, Nikole Tesle, Dragoševe. Znači, tu treba postavimo automatske postavnice da bismo mogli na mene. Kotlenica soliter bilo. Jer pazite, KFE će se raditi i u 16. godini. Da. U narednoj. Tako je. Da bi sve to završili. Vidite kako, koliko se proizvede toplotne energije i isporuči korisniku, kažem, toliko će se fakturisati. I to je jedino što je održivo i za nas kao toplane i za naše korisnike. A, kažem, po metru kvadratnom je jedan paušal koji uopšte ne definiše koliko će se toplotne energije potrošiti, nego da li manje, da li više cena je ta. I to je, pazite, svuda, na zapadu to ne postoji po metru kvadratnom, po paušalu, nego isključivo po potrošnji. Tako da smo blizu da, normalno, sa ugradnjom, sad ostaje, ako govorimo šta ćemo naredne godine raditi, naredne godine u plan i program smo ušli. Sad ću da vas pitam za to, da. Možemo o tome da razgovaramo. Evo šta, samo da sumiramo. KFE 4 je koliko kilometara toplovoda, još jedno da ponovimo, i koje smo kotlarnice ugasili da zaokružimo 2015. godinu i KFE i onda se okrećemo planovima za 2016. godinu. Mi smo ugasili ovoj godini kotlarnicu Centrala i kotlarnicu Sud. Kotlarnica Bujica, ona je isto na energanu Senjak, osim četiri zgrade koje su ostale u starom sistemu. Premostili ste preko drugog ringa. Preko drugog ringa, da, smo prešli, znači preko mosta Senjak smo prešli sa našim toplovodom magistralnim. I kompletno naselje Centrala je za me... Ukupno kilometara novog toplovoda? Pa imamo 2,6 km do Centrale. Dobro. I imamo pola kilometra ovde do Bujice Suda. Tako je. I imamo, znači, to je što je rađeno u ovoj godini. A ovo što sam malo pregledao... Ranije imamo 2 km do centra. Od, pa boga mi skoro 5,5, skoro 6. Imamo kilometar koji je zamenjen u ATP-u. Preko 6. E sad ovako, ajmo... Efekat zamene tih toplovoda. KFE 2016. godine, odnosno vaši planovi investicije u 2016. godine. KFE program, znači, još nije završen, on će trajati i u 2016. godini. U 2016. godini mi planiramo da do kraja 2016. godine, odnosno do početka naredne grejne sezone, završimo te radove koji su, da kažem, neophodni i koji će finiširati, zaokružiti, da kažem, taj krug. Planiramo da postavimo nove toplotne postavnice koje su kupljene, znači kupljene su i sada zbog grejne sezone ne mogu da se instaliraju. U, znači, naselju Češalj, da se postave te u svakoj zgradi,
i samim tim se stvaraju uslovi za, za merenje da. I naplatu potrošku. Takođe u naselju Bujica, takođe u svakoj zgradi biće ugrađena poslanica i onda ćemo imati 90%, skoro 90% korisnika koji će biti na merenju. E sada, uštedom, malo pre sam to rekao, uštedom u programu KFE, ostalo nam je da produžimo, to je sada, to će biti novi aneks ugovora, da produžimo magistralni toplovod od gde je salon Gali. Salon Gali, tu je, dotle stigao toplovod. Dobro. Od salona Galija do kotlarnice ATP. Znači, to ima nekih 700-800 metara da uradimo magistralni toplovod. A one stare zgrade u Dragoševoj, da li se greju preko vas? One se ne greju, toplovodi su u podrumima tih zgrada, ali, ali se tu stalo. Znači, na stanarima je bilo da se izjasne. Oni su rekli ne. Oni su rekli ne. Njihov problem. Dobro, šta nastavljamo dalje? Znači, treba dođemo u planu sa tim toplovodom do kotlarnice ATP sa ciljem da se i ono ugasi, znači kao zadnja. I to bi bilo što planiramo da se... Koliko je to kilometara još da se... Neki 700 metara, 800 ima do kotlarnice ATP, neki 700-800 metara. I ostaje da se toplotne postanice postave u centru grada, morat će i u ATP-u da se postave, tako da znači bit će tu još dosta posla i planiramo da to do kraja 2016. godine realizujemo.